Švedski kauč nije baš ni švedski jer ste naše. Ali kompanija Misiju proslavlja 15 godina, ispravite me ako negdje budem pogrešio, 15 godina postojanja i rada. I ove dugine boje, neka mala duga, od 4 boje. Koliko duga ima boja, da pitam vas dve iz Mensi? Aha, kao u Mensi ste. Vas dve, ne znate koliko duga ima boja. Ma lažemo. Pa šta znate, ajde, koliko šta ima boja? Pa ti recimo dve. Ja, dobro, ja konkretno dve, ali duga? Par komada. Koliko ih vidimo? Pa ne, koliko? Dakle, idemo s moje leve strane, pred mene Anja Saranovic, jel' tako? Miss Universe 2011. to je ova godina. Da. Jel' tako, da? Da. Miss International 2010. osvojila si 6. mjesto. Da. Inače si na pravnom fakultetu, između svih drugih stvari, da posebno dar ti je besedništvo. Da, to je nekako moja ljubav i jako sam ponosna na to što sam se prošle godine takmičila, to jest ove godine, 27. januara takmičila na pravnom fakultetu. To je veliki akademski događaj i mislim da je jako dobro prošlo. Dok ti, na primjer, besediš, šta misliš da oni gledaju? Pa u mene. U tebe? Da, ali mislim da ovaj... Tu ima jedan problem, da li gledaju u mene ili da li me slušaju. Tako da sam ja ove godine baš pričala o tome kako žena može da bude ona koju će da slušaju, a ne onu koju će da gledaju. Posebno lepa žena. Tako da je to, različite su reakcije bile. Da, ali najbolje i da gledaju i da slušaju. Najbolje. Pa onda tu nema dobro. I da razumeju ognjene. Nije važno što razumeju, ali da gledaju i da slušaju i to je to, kupljeno je. Pored tebe je Jelena Biševac, je li tako? Jeste. Miss Beograd 2009. Miss Srbije za Miss Evrope 2009. Miss Turizma Evrope 2009. Promo lice fudbalske reprezentacije. To je, dakle, da mislice ono, uglavnom kao nisu baš pametne. Odakle ta uopšte predrasuda? Odakle tebi? Pa ne, znate da je vladalo to. Pa da, čuli smo. Pa zato je... Ali samo smo čuli. Tako da... Pa odatle je i krenula cijela ideja Vesne da Vinče, da zapravo 2004. godine, to je bila prva generacija kada je Vesna predložila da se rasturi taj mit o devojkama. Na koji način da ju upotrebiš? A kako ste vi to naučila? Jer to ima neka poznata... A to se uči, zato to iz kuću, kaže se. Ja mislim da se to nosi iz kuće. Jedan deo da, i vaspitanje je dosta zaslužno za to. Jednostavno, kako što poneseš iz kuće, pa se nadograđuje onda i kroz školu, kroz obrazovanje, kroz lepe manire, kroz mnoge situacije u kojima ti dobro odreaguješ ili ne odreaguješ dobro, pa je to onda škola koju učimo. Ali mislim da sve u svemu lepota nije ono samo spolje. Ali morate priznati da lepota realno mnoga vrata otvara, da vam je sigurno mnogo pomoglo. Tačno. Meni najbliže što sledi je, na moj rođendan mi je finale u Brazilu, za Miss Univerzum, idem među Amazonke i ovako se borim za prava žena, tako da idem u jednu zemlju gde je žena predsednik. Nadam se da ću da je upoznam i jako se radujem tome. Mislim da je jedna super ekipa postava ljudi. Donald Trump će da bude tamo. Ozbiljno. Recimo, promeni frizuru. Ognje Namiđić se poručuje. Da, sam malo šiškice jer može malo na tamnije da zaparbu. Recimo, nema veze. Nema problema. I to kad se završi, posvetit ću se fakultetu, zaštitna sam lice za Il Core Italiano, multibrand radnje. Da se zahvalimo Il Core Italiano, starom Difu. Evo, Tijana će nastaviti, tako da... Da, naravno, ja bih žela da se zahvalim Mariji Šabić koja kreira naše haljine. Da, na meni je trenutno Marijina kreacija. Tačno. I... Što je jako bitno. Ide se u Grčku ove godine, u Kavalu. Tako da, biće jako lepo i mislim da je to jedno nezaboravno iskustvo koje ne može na jedan drugi način da se kompenzuje. I puno druženja. Da. Hvala vam puno, devojke, želim vam puno sreće, hvala što ste bile moje gošće. Hvala tebi.